Action. Hij de zijn. Dream. Oh, hallo. Yes. Djelza. Yes. Djelza. Djelza. Ne znam, neko mjesto zatvoreno, kancelarija, ne znam što je ovo, stanju, ne znam. Biti da nam pomognem da smo ovdje. Da nam pomogne, molim te da dođeš što prije, da dođeš. Neka javi policiji. Ja bi nekom nešto, ne znam gdje smo, zatvoreno mjesto, ne znam što objasnim. Šššš. Pa ste ga mi tiši dvoje zajedni. Sad dođem, samo kažete si. Ne znam, vidim, voz. Ljude, ne znam, voz samo vidim, samo voz. Vidi balans, vidim. Šta ima tamo, šta gledaš ti? Samo voz, voz, ljudi prolaze, auta, put. Ima ljudi, ima neki ljudi na... Ima, prolaze neki ljudi. Reci da ima jedna velika slika. Ne pomogni nam, molim te. Ima velika slika, ej! Da li me voliš? Da li me voliš? To ljudi ga dao. Ne, molim te, sad mi reci. Sada ću da čujem to. Nemam posao, ja sam stara kada sam tjamo dobro. I love you. I love you. I love you, djelice. A leve djelica. Okej. What she say? What she say? What she say? The right? What she say? What she say? No, no, no. To him. Šta je rekla? Šta je rekla, brat? Pustite me. Šta? Šta je rekla, brat? Ništa. Da li dolazi po nas? Nema nas pasa. Reci, brate, samo ne policiju zove. Feride, što je ovo, brat? Ne znam. Ti si sam kriv, ođe si me doveo ove tri dana. Znaš, tri dana si me tu. Ti si sam kriv. Niti sam jeo, niti sam pio hladno mi, vidi čime sam, brate. Evo, tako. Evo ti moja... Evo ti moja jakra. Evo ti moja jakra. Šta ćemo večeras za jedan?
Ima je loš ovdje. Vidiš? Druže, tri dana nisam jeo. Ja se trpim. Crkne čuja. Ja se trpim. Vidiš da sam ja nervozan. Ali vidiš i koliko hrabrost imam. Kako smo došli do... Čuti. Strpi se. Sve će biti u redu. Kako? Ko će da nam pomogne? Okej. Ko će da nam pomogne? Okej. Pomoći će nam neko. Neće mođe duma. Lako je tebi. Okej. Stop. Bravo.